Ćao, drugari! Evo nas posle kraće pauze ponovo na Marakani. Vraćamo se ovom takmičarskom delu. Crvena zvezda večeras igra utakmicu protiv Mačve i Šapca. Samo ću vam reći, naravno, videli ste i Tamara je tu, reći ću vam da je Tamara iz Šapca, tako da ja nisam sigurna za koga će ona večeras navijeti, da li za Zvezdu ili za Mačvu, ali dobro, zaključit ćemo to u toku utakmice. Ne postavlja se pitanje. Malo pre mi je rekla drugačije, ali nema veze. Dokazat ćemo se večeras. Dobro, Tamara, ti večeras nisi lokal patriota? Ne. Nikada nisi ni bila? Ne. Stvarno, uvek je tu bila Zvezda i kada igra protiv Mačve. Uvek sam bila, izdvajala sam se u stvari i u Šapcu kada je Zvezda dolazila, uvek sam bila u tom delu da su Zvezdini navijači, tako da tako će biti večera, sad sam kod kuće. Dobro, ne mogu da ti poverujem baš sada, ali sve će se to vidjeti u toku utakmice. Tako da, drugari, ostanite sa nama, a sada idemo da gledamo utakmicu. Nismo vam samo rekli, u pitanju je Kup Srbije. Da, ovo je utakmica Kupa. Kupa. Nadamo se da ćemo proći, sada se igra eliminaciona faza, tako da držimo palče. Idemo da gledamo utakmicu, hajde. Tu su kao i uvek naši najmlađi navijači. Ćao, kako se ti zoveš? Novak. Novak, drago mi je, a koliko godina imaš? Šest. Šest godina. Da li si prvi put na Zvezdinoj utakmici? Ne. Ne? Koji ti je ovo put da si na Marakani? Drugi. Drugi? A ti si prvi put sa 5 godina bio na Marakani. Ko ti je omiljen igrač? Marko Marin. A treniraš nešto? Samo plivanje. Šta? Vlasnije priče. Plivanje samo. A, plivanje! Pa i to je jako lep sport. I kako ti ide za sada? Dobro. Dobro. Šta si sve naučio? Koje tehnike? Sve osim delfina. Sve osim delfina? A dobro, uskoro ćeš i to naučiti, sigurno. To je teško, pa da, ba, to je teško. Ja sam trenirala plivanje 8 godina. Ti si trenirala plivanje? Pa to nikada nisi podelila sa nama. Ne znaš ti sve stvari o meni. Aha, pa da, rekla sam i na početku, ne znam da li ona danas navija za Mačvu ili za Zvezdu, sada mi otkriva mnoge stvari, tako da vidjet ćemo, ostanite uz nas do kraja emisije svakako. Znaš li da je Tamara iz Šapca, a klub protiv kog danas igramo je, dolazi iz Šapca. I šta misliš, za koga ona danas navija, za Mačvu ili za Zvezdu? Za Zvezdu. Za Zvezdu? I dok je Anja ovdje preskakala stolice, ja sam našla... Nemojte ovo da radite na stadionu, nikako. Dobro je što niste vidjeli to. Ja sam našla novog drugara. Kako se ti zoveš? Nemanja. I reci mi, Nemanja, jesi ti prvi put danas na Zvezdinoj utakmici? Ne, bio sam puno puta. Pa vidi se da je on bio... A kad si prvi put? Puta. Izvini, Tamara. To vi... Pa videla sam, vidiš li ti njegovu majicu? Da, ima i Olimpijako crvena zvijezda. Da, da, da. Pa, to su to. Jesi bio možda na... Navijači nose. Nemoj, si bio možda na utakmici sa Olimpijako? Jesi? Da. I kako si se ti proveo tu? Pobedili smo, je li tako? Da. Je li tako? Dobro sam se proveo. Mogu da ti otkrijem jednu tajnu? Anja, nemoj to da radiš. Opet to radi. Tamara iz Šapca. A ti pretpostavljam da znaš da je Mačva iz Šapca također. Da. E, imam jedno trik pitanje za tebe. Šta misliš, za koga Tamara danas navija? Za Zvezdu ili za Mačvu? Mačvu. Ne, kako to? Anja okreće decu proti mene. Anja. Ne, 1-1. On je rekao za Zvezdu, jedan dečki je rekao za Zvezdu. Ti si njemu ti sad si namignula, videla sam ja. Nisam, reci da nisam. Jeste. Samo imam jedan poklon za vas. Imaš za nas poklon? Jao, hvala. Milan Borjan i Miloš Deginek, hvala ti puno. Možda iskoristimo ovu sličicu da se menjamo sa nekim koji ima nekog zvezdinog igrača kojeg mi nemamo, a mi njemu damo ovog, jer ovo je ipak vredna sličica, drugari, vidite. A molim ti, idi se obuci, pošto vidim da drhtiš. Snimili smo majicu, sve je okej, sada možeš da se obučeš. Nije mi ladno. A nije ti ladno. Dobro, nastavi da uživaš na utakmici. Ćao. Opet preskače stolice. Nisam to videli, nemoj to odraditi. Nastavlja svoju naviku, a sa nama su tu dve devojčice. Vi ste bliznakinje, jel' tako? Nađa. Ti? Dunja. Nađa i Dunja. Anja, jesi zapamtila? Nađa i Dunja.
Čuli smo da ste bili na prošloj utakmici protiv Rade, ali tako? Da. I kako vam je bilo tad? Super. A recite mi... Na još nekim utakmicama? Pa dosta njih. Dosta? Da. I koju najviše pamtite? Ja mislim da derbi. Pretpostavljam da ste se tada oduševile navijanjem. Da. Evo? Da. To su posebne utakmice, ali tako igramo protiv Partizana? Da. A recite mi, kada očekujete da ćemo dati gol? Evo, sad ga još uvijek nema, 36. minutijem. Možda u drugom poluvremenu. Mislite u drugom? Da. A ko mislite da može da postigne gol? Može Boać. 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 A što ti misliš? Ona je rekla Boači, a ti možeš da kažeš, evo Gobeljić na primjer, što da ne? Može. Odavno nismo vidjeli njegov gol, pa da. Mogli bismo da priželjkujemo danas Gobeljića. Da. Ja tako? Dobro. A ko su vam omiljeni igrači? Meni Branko Jovičić. Branko Jovičić, da. Evo ovim putem hoćemo li da mu poželimo da se što pre vrati na teren? Da. Mislim, počeo je da trenira sa svojim saigračima, ne znam da li ste to videle, negde pročitale. Da. E, hoćemo li da mu poželimo da se što pre vrati? Da ga gledamo ovdje na Marakani. Da. Evo tu u kameru. Branko, volim te. Eto to. I imamo goste iz... Banja Luke. Iz Banja Luke. Baš mi je drago da ste danas ovdje. Ja sam skoro bila na proslavi u Brčkom. Znate li da je bilo crveno-belo veče u Brčkom? Da. Ste li čuli za to? Jesmo. Dobro. Vi nam dolazite iz Banja Luke. Hajde, recite mi da li tamo stvarno svi navijaju za Crvenu zvezdu ili je to laž? Većina navija iz Zvijezda. Većina, da. Tako je to u Republici Srpskoj, da? Da. Šta mislite, ko može da da gol? Vulić. Boači. A recite mi, ko vas je naučio da navijate za Crvenu Zvijezdu? Tata. Evo ga, tata snima. Tata snima. Molim vas, jedan kadar na tamo. Tata je vjerojatno bio na dosta utakmica, jel da? Je bio da, evo klima glavom, tata. Ja volim kad čujem tako da tata naučio decu da navijam, pošto je moj tata mene naučio da navijam za Crvenu Zvezdu. A Tamara, nemoj sad da vam pričaš tu da. Priču, molite. E, da, Anja, drugari, opet! Drugari, moram da vam kažem nešto. Molite, daj mi mikrofon. Ne. Daj mi. Za ovo da ti... Ovako, znate li da je Tamara iz Šapca? Ne znate. Tamara je iz Šapca. A klub protiv kog danas igra Zvezda je Mačva iz Šapca. I čekajte, moje trik pitanje je za koga Tamara danas navija? Nemojte, ne, Tamara, ne varaj. Za koga Tamara danas navija? Za Maču ili za Zvezdu? Za Zvezdu. Za oboje. Ne. Ovo je tačan odgovor. Ali, moram da kažem, Anja pokušava sad da me okrene ovako protiv Crvene Zvezde. Ja ne znam, Anja, čemu to. Ja nisam po tom pitanju lokal patriota. Da se razumemo, znači Zvezda je... Šapčani, znajte da je namignula. Znači, Zvezda je jedna. I uvek će biti jedno. E, drugari, moram da vam kažem da je Marin u Brčkom, kada smo bili na crveno-beloj večeri, on je išao sa nama. On je iz Republike Srpske, pa tako voli da ide po tim proslavama tamo. On je obećao da će se potruditi da se crveno-beloj večer organizuje i u Banja Luci. Šta vi mislite o toj ideji? Super ideja. Zamislite da igrači Crvene zvezde dođu baš u vaše mjesto i da vi imate priliku da eto, budete na nekoj proslavi sa njima. Ja volim. Niste još uvijek pogledali taj video? Ne. Posle utakmice trk na kanal da vidite video iz Brčkog. Dobro. Tu sam ja igrala i Užičko kolo, svašta se tu dešava. Tako da, drugari koji niste pogledali video, obavezno uđite na kanal i pogledajte Crveno-belo veče. Bilo je fenomenalno, još jednom da kažem. Vi ćete vjerojatno dolaziti sada češće na Marakanu. Hoćemo, da. Da vidimo kako tata reaguje na to. Tata kaže, pa koliko je Banja Luka daleko od Beograda? 4 sata. Malo manje od 4 sata. Koja vam je omiljena utakmica koju ste gledali? Pošto ste rekli da vam je ovo prva na kojoj ste prisustvovali. Zvijezda Liver. Zvijezda Olimpijakos. Kako kažeš Zvijezda? Zvijezda Olimpijakos. Sjećaš se ko je postigao golove tada? Vulić, Boači i Milunović. A ti ko je postigao protiv Liverpoola? Kako teško pitanje. 2 gola. A ko je dao gol Buffonu? Marin. Ne,
koji je dao gol Buffonu. Ali dobro, Marin je postigao gol u Parizu, bravo, a ko je dao na Marakani? Bobeljić. Pa, ko Bobelja? Pa, bravo. Završeno je prvo poluvreme, ovim možemo i da odjavimo prvo poluvreme i da kažemo da čekamo drugo. Mora neki gol. Mora gol. Mora gol. Mora gol. Mora gol, ne vredi. Čekamo drugo poluvreme. Iza nas je naš kolega Nikola Plavšić. On trenutno razgovara sa Zvezdinom legendom, sa Karasijem. Tako je u poluvremenu utakmice, iznosi utiske. Da, ja baš i ne čujem o čemu oni pričaju, ali naravno vi ćete to sve gledati na televiziji. Na televiziji, da. I mene uživo, verujem, da već ide uživo. Da, kada već pričamo o Zvezdinoj televiziji, hajde da vas pitamo... Da li pratite Zvezdinu televiziju? Da li vam se sviđa ceo koncept? Da li imate neku ideju za nas? Da, emisije koje se emituju i svakako pišite nam u komentarima vaša mišljenja. I ja se nalazim tu sa bivšim košarkašem. Ćemo tako to da nazovemo? Pa, pre svega sa velikim navijačem Crvene zvezde. To da li sam igrao košarku, fudbal ili nešto drugo, to je sasvim nebitno u ovoj situaciji. Dobro, mogao si malo da čučneš. Dobro, to je podnošljivije. Reci mi, kako je biti deo Zvezdine televizije sada? Evo, videli smo te upravo na delu. Pa velika čast i privilegija i pre svega jedno novo iskustvo. Do sada nisam imao toliko iskustva pred kamerom. Komentarisao sam neke utakmice i ranije, ali sve to, ne mogu da čućim, moram da ustavim. Ali sve to sada novo, uigravamo se svi, jako mi se sviđa, mislim, moj posao, komentarisanje utakmica, naročito tipa grafičara i omladinaca, ali moram da pohvalim i naše kadete i očekujemo njihove povede. Naravno, bez Tamare Zvezda Kit. Sada se zahvaljujemo našem kolegi, ostavit ćemo ga da radi. Zašto mu se zahvaljujemo? Anja, ne bi da ti se zahvalim. Pa Anja bi da priča sa mnom po ceo dan, ali... Aha, kako ti je na kanalu Zvezda Kit? Odlično. Prvi put si gost, pa kakav je osjećaj? Jesam prvi put gost? Da, prvi put si gost. A da, ona je bila kod Anje za... Pomešao sam. Jako sam uzbuđen i počastvovan pojaviti se na kanalu Zvezda Kids pored Tamare i Anastasije. Svi znamo kakve Anastasija pravi emisije, naročito ova posljednja u Brčkom. Krivo mi je što nisam bio tamo, ali jedno... Igra škole, da? Jesi li vidio kako sam igrao muzičku školu? Imao sam plesove, predmet na fakultetu i položio sam, ali ne bih voleo da... Da demonstrujem to. Da pokažeš svoj talenat. Tu je Anja. Tu je Anastasija uvijek. Pa Anja iz Užica, Užičko kolo, mislim šta to je to. Vi šalca nemate ni jedno kolo. A nema. E da, čekaj. Mačva i Šapce, da. Kako si ti osjećaš večera? Da li su emocije podeljene ili ipak tvoje srce samo crveno-belo? Moje srce je samo crveno-belo. Eto, jedino što mogu da kažem, drago mi je što moj drug koji igra za Mačvu je tu na terenu večeras. Moram da pomenem, išli smo zajedno i u vrtić i osnovnu školu. Ja ću pozdraviti onda mog druga Dukića. Evo, i on igra za Mačvu, ali želimo da Zvezda pobedi. Ja ću onda pozdraviti druga iz vrtića, Branka Jovića. Vičića koji još uvijek se nije vratio na teren, ali nadamo se da će se vratiti što pre, jer on je jedan lav i nadamo se njegovom povratku. Kao lav se boriš, je li to to? Kamera, vrati se na nas. Naravno, moramo da vam pomenemo da je ova utakmica eliminacionog karaktera. Tako je, ukoliko ostane 0-0, igra se sa produžecima. Bit će produžetak ukoliko ostane 0-0, ja se iskreno nadam jer sam smrzla da neće biti toga danas. Tako da mi i dalje čekamo gol i gledamo... Bojać je postigao gol u 66. minutu. Utvrdile smo to sad. Sada smo utvrdile gradivo, piše na ekranu. Naravno, eto, mislim da je ovo jedna briga manje do kraja, sigurno. Tako je, sad se lakše diše. I drugari, još jedna Zvezdina pobjeda ovoga puta u kupu, idemo dalje. Pobedili smo Mačvu, ja mislim pokazala za koga navijam, iako je Anja pokušala da napravi drugačiju situaciju, ali... Niste mi videli, ona se ovako uhvatila za glavu kada je Zvezda postigla gol. Kao, pa ispade mi Mačva iz kupa. Ne. Ja se sećam dobro za koga navijam i znam za koga navijam, tako Danja. Tvoji pokušaj... Dosta sam se šalila danas sa tobom, evo, potvrdit ću vam da Tamara stvarno navija za Crvenu zvezdu. To je sigurno.
Da pohvalimo i navijače, bili su odlični. Tako, bili su odlični i pevali su tokom cijele utakmice. U trenucima kada je bilo teško, kad nije bilo golova, oni su pojačali tako svoje glasove. Tako je, sad na gol zvezda i oni su to prepoznali. Da, oni su to prepoznali. Tako da, drugari, odjavljujemo se i sa ove utakmice. Pratit ćemo Zvezdu na svakoj narednoj, kao što ste i navikli. Vidimo se već u subotu. Vidimo se već u subotu u Nišu. Kako ono kažu, idemo Niš! Najavljujemo i tu utakmicu svakako, a vi zapratite... I dođite da se družimo tamo. Dođite i zapratite toga, kanal Zvezda Kids, lajkujte ovaj video. Zapratite Anastasijin kanal na Anastasijinu stranicu, tačnije. Zapratite sve što ima veze sa Zvezdom, tako je lakše, tako? Ćao, drugari. TikTok, Instagram, sve. Ćao.